Samo da su deca dobro. Ermina Pašović danas je u razgovoru sa Gagim Đuganim u zadruzi Denseru ponovila ono što mu je ćerka Luna Đugani rekla pre nekoliko nedelja, a to je da su se njegova bivša supruga Anabela Bukva i biznismen Andri Atijas razveli. Luna ti je to rekla u pozivu, ali ti nisi skontao. Anabelo je dobro, nije palo u depresiju, prisebna je. Lep razvod su imali. Andri lajkuje Luni slik. Nina je non stop kod Lune, otkrila je Ermina Gagiju, koji je zatim otkrio da stvari među Anabelom i Andrijem nisu godinama funkcionisale. Bitno mi je da su deca dobro, to mi je bitno. Bitno je da se to na miran način rešilo. Bilo je agonije 2-3 godine, sad je to gotovo, pričao je Gagi. Ermina je rekla Gagiju da se ne brine za Lunu, da ima uspešne nastupe i da je u vezi sa Markom lepo. Marko i Luna su u ljubavi teško i baš su divni. Luna mi je rekla da ne sluša šta ti druge govore, rekla je Ermina Đuganiju.